Deca preškolskog i školskog uzrasta i građani Pirota na dan sektora za vanredne situacije i slavu svih vatrogasaca spasilaca imali su priliku da u centru Pirota vide deo voznog parka i opreme odeljenja za vanredne situacije. Danas je dan predviđen za druženje sa dečicom preškolskog i školskog uzrasta, da oni vide čime mi raspolažemo, kako mogu da se i kako treba da se ponašaju u nekim opasnim eventualno situacijama. Danas smo ovde da izložimo svu opremu, da razgovaramo sa dečicom i negde nam je poenta da tu dečicu malo animiramo. Naravno, mi imamo i neki svoj program gde radimo obuku dece prvog, četvrtog i šestog razreda, tako da ta dečica su svakako već u toku, ali naravno ciljna grupa nam je uvek ta neka najmlađa naša populacija. Predstavljena je oprema vatrogasaca spasilaca za sve vanredne događaje za koje su pripadnici obučeni. Pored opreme za gašenje požara, tu je oprema za tehničke intervencije u saobraćaju, tehničke intervencije sa opasnim materijama, za šumske požare, za spasavanje iz, kako se zove, za spasavanje iz raznih reka, poplava. Tu će naravno biti predstavljena oprema našeg tima za spasavanje i rad na vodi. Nagrađeni su i radovi deci iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj koja su učestvovala na likovnom konkursu. Dodeljene su nagrade institucijama i pojedincima koji su svojim doprinosom pomogli rad službe. U vatrogasno-spasilačkom bataljonu su vatrogasno-spasilačka četa u Pirotu i odeljenja u Dimitrovgradu, Babušnici i Beloj Palanci. Odeljenje za vanredne situacije u Pirotu ima 75 zaposlenih na mestima vatrogasaca spasilaca u odseku za preventivnu zaštitu i odseku za upravljanje rizikom i civilnom zaštitom.